Kada je riječ o Miljani Kulić, komentarišu ljudi po društvenim mrežama da se njoj jako često zna slošiti i da nije dobro. Komentarišu ljudi da možda ona drži neku dijetu, pa upravo zbog toga što i ne jede redovno, joj se zna slošiti, ali Miljana Kulić izgubila je zaista mnogo kilograma i sada je dovela liniju do savršenstva. Za svaku moguću pohvalu je to, a ona ima naravno i operaciju želuca i znamo svi šta se tu sve izdešavalo. Međutim, Miljani Kulić ovoga puta jako se mnogo složilo tokom igre istine, pa tako Zvezdan se našao tu, a ona se uhvatila za grudi i počela da se guši, a Zvezdan je otrčao do Marije Kulić kako bi je pozvao da bi da dođe tu, da bude uz Miljanu. Marija, dođi brzo, dođi, dođi brzo, Marija, Marija, govorio je Zvezdan, pa nastavljao. Brzo dođi, ozbiljno ti kažem, bio je prestravljen Zvezdan Slavnić. Miljana Kulić se gušila i nikako se nije osjećala dobro, na svu sreću sve se dobro završilo i ništa nije bilo naravno niti opasno. Miljana Kulić se gušila, nije se osjećala baš najbolje, ali komentarišu ljudi po društvenim mrežama da će Miksi brzo doći sebi i da ne da ona apsolutno, da se ne da i da je uvijek bila jaka i ovoga puta je takav slučaj bio na svu sreću. Miljana Kulić i Lazar Čolić Zola imaju turbulentan odnos u reality programu Zadruga, a Bebica kaže da čeka Miljanu napolju kada izađe da se pomire. Da li će biti tako, vrijeme će pokazati.